Ne znam. Steže mi dijafragmu. To je tamna muzika. Žubori kao potok u tmini. A opet je melan. Ne znam. Ranjena ptica, slomljenih krila. Tuga za daljinama. Tako. Žalost što ne možemo da živimo čovjeka dostojno. A ipak, ona ipak govori o tome da se može živjeti ljudski. Ne znam kako bih da nađem pravu riječ. Stidim se svojih sramota.